U subotu i nedelju 10. i 11. avgusta OFK Bačinci u saradnji sa mestnom zajednicom Bačinci organizuje tradicionalni memorijalni turnir koji će se održati 7. put po redu. U turniru učestvuju ekipe OFK Bačinci, fudbalski klub Obilić Kukujevci, fudbalski klub Graničar Kuzmin i fudbalski klub Sloga Čalma. Ovaj turnir organizujemo u znak sećanja na pokojnog Vladu Vlacu Ilića, koji je ceo svoj život posvetio fudbalu. Ovim putem pozivamo vas da prisustvujete ovom događaju.